Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u prvi tim na Vračaru. Danas ćemo se baviti nabačajem ili klinom, kako se zove na engleskom, zašto ja mislim da je najbolja vežba za eksplozivnost i verovatno je jedna od najkorišćenijih vežbi kada je u pitanju priprema sportista i svih onih koji treba da budu jaki i eksplozivni. Da bi mogli to dobro da radimo, pozvao sam mog brata i kolegu Fiću, dakle nova nada Belograda i nova nada prvog tima, Filip Ranđelović, zapratite ga na Instagramu. Ljudi, pre svega šta treba da znamo, iako se rukama držimo za šipku u nabačaju, to je vežba za zadnji lanac tela i tu svo opterećenje ili barem preko 90% uzimaju jači ekstremiteti, dakle noge, jezgro, leđa, zadnjica. Ruke nam služe da se pridržavaju za šipku i da dozvole da šipka dođe do ramena, ali ništa mnogo više od toga. Fićko, uzimaj šipku. Šta treba pre svega da znamo? Bez hook gripa ili ti hvata sa palcem, nema weightliftinga. Baci pogled. To je to. Dakle, uhvatio šipku palcem i onda se drži za ostale prste. Flaster mu služi da, pošto je šipka oštra, svaka dobra šipka je oštra, ne razvali svoj palac i da ga ne boli toliko, da može da povuče veću kilažu potencijalno, jer naš vičko je jak. Osim toga, stav nam je u širini ramena, kao što vidimo, a hvat, što se širini tiče, je otprilike za pola šake do šaku širi nego za mrtvo dizanje. Preduslovi da se bavimo uopšte nabačajem su u svakom slučaju mrtvo dizanje, da bi znali mehaniku povlačenja sa poda, i prednji čučanj, da bi znali poziciju hvatanja i da bi, naravno, ukoliko je ta težina nešto veća, mogli da je uhvatimo, spustimo se u čučanj i onda iz njega izađemo da bi amortizovali kilažu. Sada, kada se bavimo učenjem i znamo kako držimo šipku, znamo gde su nam noge, treba da naučimo da ruke uvek treba da nam budu ispružene u nabačaju. Većina ljudi, pogotovo na nekom srednjem nivou weightliftinga, pravi tu grešku da povlači ranije rukama. Ali, kako je nabačaj u suštini skok sa šipkom, dešava se da kada skoči, ruke se otegnu i onda jednostavno gubimo nešto potencijalne energije koja je u stvari trebala da nam služi da te gode što više gore. Sa druge strane, za razliku od mnogih pokreta, ovde se bavimo malo internom rotacijom da nam laktovi budu na spolju. Kad su nam laktovi na spolju, ruke su nam prave i jednostavno možemo da skačemo sa šipkom. Iz koje pozicije skačemo sa šipkom? Fićko, otvori malo kukove i malo kolena. Vidite koja je to pozicija. Vidite gde mu je šipka na butinu. Dakle, on sada zna da svaki klin u životu, svaki nabačaj u životu koji bude radio, mora da prođe kroz ovu poziciju na butinu. Grudi su mu samo malo spuštene, jer u suštini mi kada skačemo treba da se otvorimo, a kolena su takođe otvorene, jer mi ovde koristimo i kvadriceps da bi skočili. Fićko, sada treba da držiš ruke prave i samo da nam tri puta skočiš sa šipkom. Eksplozivno, tako je, odlično. Tako, to je to. Sad smo, na primjer, videli malu grešku da je doskočio u ovu poziciju. Ono što od sebe hoćemo jeste da nam leđa budu angažovane. Ukoliko smo ravni, leđa već prestaju da rade. Dakle, to je ova pozicija malo na dole. Kada smo ustanovili te skokove sa šipkom i kada smo naučili da skačemo sa ispravljenim rukama, sledeća faza pokreta je samo nabacivanje šipke na ramena, koja se u suštini odnosi na ubacivanje ramena ispod šipke u stvari. Šta se tu događa? Skokom puštamo šipku da ide gore, kada ona dostigne određenu visinu, podlačimo ramena i dolazimo u poziciju iz koje smo spremni da napravimo prednje čučanje. Izvoli, Mariću. Tako je. Ajde, spusti šipku pa nam još jednom samo uradi i zadrži tu poziciju hvatanja i pokaže nam da si spreman da uvedeš prednje čučanje. Čučni. Tako je. Znači, šta se tu događa? Ok, ustani, spusti šipku, recover, please, dole, to. Šta se tu sada događa? Dakle, Fića diže praznu šipku i on to može da uradi sa dosta kila, ali u trenutku kad bi to bilo dosta plus 5 kila, on više ne bi mogao da uradi power clean ili ti nabačaj na skoro prave noge ili nabačaj na snagu, kako se to zove kod nas, nego bi ga kilaža sabila dole, ali on jednostavno, zato što je doskočio, on može da čučne, da amortizuje tu kilažu i onda da je digne iz čučnja, umesto što će jednostavno na prava leđa sebi da nabaci i da mora više toga da amortizuje.
kada pričamo o tom skoku i kada pričamo o stopalima, evo je širina s kojom on kreće, tu si na nogama, ajde sada samo skoči i čučni, znači njegov stav će da se raširi i čučnuće dole i to je nešto čemu treba da težimo, bez mnogo odvajanja nogu od zemlje. Ajde, samo skoči i čučni. Tako je, znači otprilike, ako je ovo stav za odskok, ovo mu je stav za doskok. To je dobra priča. Fičko, vraćaj šipku na ramena. U stvari ne, uzmi je samo na skrok. Hvala ti što me slušaš bez pogovora. Tako smo se dogovorili, nemojte da mislite da je uvek tako, mi smo stvarno drugari. Ajmo da zauzmemo power poziciju. Malo više, tako je. Iz ove power pozicije, sledeće što treba, pošto moja metoda je učenje pozicija, sledeće što treba da naučimo je pozicija kod kolena. Sada kada krene kod kolenima, ostaće na celom stopalu, jer uvek mora biti na celom stopalu. Ukoliko je malo više na petama ili malo više na prstima, sva je prilika da će to biti kosi hitac i da će nešto pući. Česta greška je pri povlačenju sa poda da smo na petama i da nam je zadnjica previše dole i onda kad krenemo da vučemo ode dupe gore, puknu leđa i kosi hitac bude. A ono što želimo je da šipka ide u ravnoj liniji, skroz uz telo, a da mi malo zaplešemo oko nje i da je sačekamo čučnju. Ajmo u hang poziciju do kolena. Tako, još malo kolena nazad, još malo, dobar. E, to nam je pozicija. Šta odlikuje ovu poziciju? Šipka se nalazi tačno ispod ramena, leđa su nategnuta, ali su ravna. Dakle, nisu u hiperekstenziji, nismo zadnjicu izbacili što više možemo, to je česta greška, već su mu leđa ravna, tako da mu stomak može biti stegnut i stomak nije naslonjen na butine, nego je stisnut. Ovako bi dizel mrtvo dizel. Vidite kako mu stoje ruke, znači otprilike malo je pomerio šipku nazad primenjujući ovu silu da bi je zadržao u osi tebe. Ajmo sada polako da dođemo do power pozicije i da napravimo power clean. Bam! Tako je. Ajmo još jedno ponavljanje. Dakle, šta se događa iz hang pozicije kod kolena do ove pozicije? Fići će blago da približi kuk napred i da se dovede u idealnu poziciju da skoči sa ovom šipkom. Laktovi su na spolja, da ne kuko rukama, skočit će i onda će da podvuče ramena bez da koristi ruke da bi počeo šipku. Ajmo, jedan, ovo. Da. Sljedeća stvar koju smo zaključili je to. Spusti fičko da se ne bi tresao. Tako. Dakle, na ovaj način, učenjem pozicija, možemo postupno, korak po korak, da dođemo do nabačaja iz sa zemlje, što nam je u suštini i cilj. Fičko, možeš da uzmeš dve petice, pa da onda pokažemo i tu varijantu sa zemlje. Dakle, zašto učimo ovo od kolena? Zato što je to second pull u kome se samo kuk malo pomera napred i third pull gde dajemo sve od sebe da skočimo sa šipkom i da tek dobije momentum na gore. Sada, kada uzmemo ove tegove, imamo poziciju od otprilike 20 cm, tako da, 20 cm ima ovde i to je pozicija gde šipka stoji na zemlji. Sada, fičko priđi šipci, dakle 10 cm kao i kod mrtvog dizanja od šipke, kada sad bude čučnuo, cevanica u stvari otišao predklon, cevanica će damo dobiru šipku i evo, pritegni se. I sad ćemo da radim samo do kolena i nazad. Ovaj prvi deo pokreta radim posljednji, zato što u stvari to plesanje oko šipke se najviše svodi na ovo. Stigni do ovde pa se vrati pomeranjem kolena. Pomeri još kolena nazad, još kolena nazad, dobro, ajmo da se vrati. Dakle, vidite taj prvi deo pokreta. A kad si bočno, Martine, sad fičko opet uradi ovaj prvi deo pokreta. Znači sada, kad ga snimamo bočno, snimajmo leđa, on neće menjati ugao leđa u odnosu na podlogu dok ne prođe nivo kolena. Spusti još jednom, ajmo još jednom gori dole. Dakle, pogledajte leđa, pogledajte grudi u odnosu na podlogu, nije menjao i tek sada bi otvorio grudi nišu gore. Napred sad jedan power clean. Tako, odlično, fičko. Dakle, šta smo sada dobili? Jedan dobar ples oko šipke. Ajde, još jedan polaki, samo... Dakle, sad će mi sve vreme ići polako dok ne dođeš do powera i onda eksplodira i gore. Dakle, idemo na gore, pomera kolena, sad će da krene da vraća kolena i da skoče, jel tako? I gore. Tako, sam malo fail, da me mreš puvet. Dobro je, hvala ti, fičko. Na ovaj način smo uspeli
da nekako korak po korak približimo sve to. I sada ono što nam je vrlo važno da znamo, prvo treba da naučimo power clean, treba da izbjegavamo da idemo u preširok stav da bi uhvatili teg, treba prvo da savladamo tehniku i uvek zaustavi se u poziciji hvatanja i razmisli da li mogu da čučnem iz ove pozicije ili ne mogu. I onda, kada stignemo do svega toga, kako ćemo sebe da kontrolišemo? Snimajte sebe. Snimajte se iz svih uglova. Videli ste iz kojih smo uglova mi snimali da vam pokažemo. Vrlo je bitno da imate sve uglove, da analitički razmišljate i da prvo idete u tehniku, tek onda u malo povećanje kilaže i onda u eventualni intenzitet. I da znate, weightlifteri, svi oni koji se bave ono hardcore weightliftingom, kada mi kažemo da u crossfitu radimo weightlifting na ponavljanje, oni se samo nasmeju i kažu to je maksimalan pokret, pokret za maksimalnu silu. Imajte to u vidu i svaki put radite to maksimalno. Kada radite odskok i kada ćete da odskočite, to mora da se čuje zato što je to eksplozivan skok. Nekima se čuje kasnije, nekima ne, ali u fazi učenja to je vrlo važno. Još jedna vrlo važna stvar, otvoriš se, moraš da se otvoriš i da onda skačeš sa tegom, ne možeš da skačeš sa tegom ovako. Postoje greške koje nas mogu koštati povreda, postoje greške koje samo jednostavno loše naučimo i onda radimo tako jer smo jednostavno vežbali da radimo loše. I još jedna stvar, kada pokušavaš da digneš što više kila iz nabačaja, vrlo je bitno da pratiš taj progres tehnike i da ne pokušavaš jednog dobrog dana kad se dobro osjećaš i ono, jednostavno imaš snage u energiji si, da nabaciš nešto što kasnije ne možeš. Radi ono što možeš, budi konstantan, vežbaj uspešna ponavljanja i vežbaj polako i treniraj pametno. Drugari, toliko od ovog videa. Zapratite nas na Instagramu, odradite jedan subscribe na ovaj kanal, nadam se da vam je ovo od pomoći, ako nije, recite šta možemo da vam pomognemo i vidimo se u nekom od sledećih videa. Ćao!